Pozdrav fanovima Više od života, još jedan put se čujemo i vidimo. Koja bi bila najbolja preventiva borbe protiv koronavirus? I došao sam do reči soja. A to stoji, to je akronim za 4 reči. Prvo je solidarnost. Moramo biti solidarni. Sada je prilika da učinimo jedni za druge nešto. Pomoći jedni. Ja gledam ove na televiziji ove klipove mladi kako idu da pomognu starijima, da učini nešto. Sada je prilika da se pokazuje solidarnost. U muci se pokazuju junaci. Druga reč je odgovornost. Ta socijalna, društvena odgovornost je jako bitna. Budimo disciplinovani. Sledimo uputstva vlade i to će pomoći. Zatim jedinstvo. Šta je jedinstvo? Pogledao sam u rečniku i onda sam vidio da je jedinstvo u stvari mir, sreća, harmonija, usaglašavanje, pa to svi volimo. Ako smo jedinstveni, a jedinstvo je suprotno jednoličnosti, jer to samo da gledam sebe, jedinstvo je da gledamo jedni na druge, da pomažemo jedni drugima, da smo jedinstveni u borbi protiv ovog nevidljivog neprijatelja. I onda slovo a to je aktivnosti. Nemojmo sad u ovo vreme, pogotovo oni stariji u izolaciji, da samo gledaju televizor, sede i jedu. Nakupit ćemo kilograme. Nego budimo aktivni. Jedna od aktivnosti je, pored gledanja dobrog filma, čitanje knjige, učenje jezika, spremanja, pucimo sada nameštaj malo ove kauče pa usisajmo iza, jeste i uveče u 20 časova da izađemo na prozor na naše balkone i aplaudiramo našim zdravstvenim radnicima. Eto, soja će nam pomoći u suzbijanju ovog virusa koji je neprijatelj i to nevidljivi. Vidimo se uskoro, ćao!